da vas pozdravim u ime članova kolektiva Gimnazije Pirot i posebno i velika čast što je sa nama večeras profesor dr. Milivoje Mačejka, unuk profesora Karla Mačejke, koji je u Pirotskoj gimnaziji jedan od mnogih koji je tokom 135 godina postojanja Pirotske gimnazije radio kao profesor. Svega ovoga ne bi bilo, da tako kažem, da nije bilo i udruženja istoričara Pirota i naše kontakta višemesečnog sa profesorom Mačejkom i nadam se da ćemo večeras čuti još puno zanimljivih stvari o profesoru Mačejki koji je, ponavljam, jedan od mnogih poput Radoja Domanovića, Stevana Sremca, Jaša Prdanovića, Luja Damovića, Janka Senkijevića radio u ovoj školi.